Ajde, pičko. Daj bre, neću Nemoj, vidio? Nije normalno. Ovo neko da stane bez ruke, brate. Nije to, brate, nego... Aj, otiš njega, je. A kako se lepo? A ne, bele lone, bela osnovečka... Šta ti izjavite dobro? Čuče? Baci mu šta ga jedeš, brate. Ljudi valjda provali da sam da je to sve, ima piško ovako. Znaš te bro? Nemoj vamo bre, idiot. Ovo bro manijače. Jebote. Gle. Ili gađi se tamo, Strašno. jebote. Izvedite, da.